Lep pozdrav od mene, drugari, majstori, kolege, inženjeri. Evo da vidite nešto novo. Pogledajte ovu traku i jako se dobro vidi. Samo malo da vam pokažem. Ovo je negde 25 mm debljine. Širina oko 300 mm. Oklop broda, spoljašnji oklop broda. Mislim da je 10 ili 12. Ova traka, kao što možete da vidite, pratite, pokazujem prstom, je pod naponom, pod lukom. Celom dužinom ide do dole. Ovo mora da se dobro izvari. I od ozgo i od ozdo. Ove varove koji su tamo, to ja nisam vario, znači to vidite i vi sami. Ja za to ne odgovaram, to nije moje, vi procenite da li je to dobro ili loše. Evo kako je ja varim. Sad ću da vam pokažem. Mora da var hvata 60% od širine materijala. Znači ovog dela koji je nošen za noseći mora da bude 60%, znači po ovoj širini, i gore da ide nekih 20-30%, 40%. Ovde treba po pravilu da bude slaganje, međutim imam naređenje da bude samo jedan deblji var. Evo kako sam ja to osmislio. Brzina žice je 5, jačina struje je 4/4. Sad ćete da vidite. Znači ovo, kada stari materijal, znači materijal prilikom starenja, pojavljuju se veliki broj dislokacija. Ovo može da pukne, ne znate kog momenta. Priđete pored broda, bilo šta, i udari u neku prepreku, automatski to ako pukne, to ubija na mesto. Pogledajte koje su to debljine. Samo sekund da vam pokažem da vidite. Ovo je vertikala pod uglom. Jako dobro znate da vertikale idu od horizontale još 20 stepeni naviše. Sve što je od horizontale 20 stepeni naviše su vertikale. To da znate, još je ovo pod nagibom. Ima ugao. To je još teže da se uradi. Ovo je moja greška, zato što sam krenuo na dole sa šobom. Sad ću da vam pokažem samo minut jedan. Da očistim ovo lepo, da se vidi. Pogledajte slaganje. Bude poneka greška, stoji, zato što žurim. Ovo treba mnogo sporije da se radi. Pogledajte ribnu kost, kako je urađena. Vi znate da u varenju imate ribnu kost, da imate poprečni aksijalni korak odavde do ovde, odavde do ovde rastojanje i odavde do ovde rastojanje. Ponovit ću. Odavde do ovde rastojanje, to je jedan korak, i odavde do ovde rastojanje, to je drugi korak. Vi to jako dobro znate, ja to predajem i to morate da znate. Ovde je bila, samo malo, tu je bio heft koji je loše urađen. Treba je heft da se prebrusi, ja to nisam uradio, još sam preko njega, da znate zbog čega, a ne zbog mog zavarivanja. Imate i od ozdo, i to moram i od ozdo da izvarim. Pogledajte kako se loše hefta, ovo nema veze sa mozgom, a kamoli sa heftanjem. Neću da ulazim u to ko je radio, nije to u mojoj nadležnosti, to ću ja sve lepo da morati da popravim. Evo, s ove distance se vidi odavde bolje. Ja, kolege, da ogovaram, da se takvim stvarima služim, šta i kako i da imenujem, to mi ne pada na pamet. Veliki pozdrav od Milana Impe, ljubim vas, bit će uskoro predavanja, nastavljamo sa predavanjima. Ćao!